Evo, Đolić da vodi program, a ja ću da kuvam. Ja vodim program, emisija Kuvajte sravat. Kako naime da kuvate kada nemate, odnosno kako da napravite smestu za palačinke, iako nemate ni mikser. Naime, našli smo teglu ovdje kod mladog Majhalovića, tako da ćemo teglu, da. Uzmeš rašću onaj zeleni pa? Ne. Tegla je odlična za te stvari. Lale, majstor za palačinke, reci nam gdje si tu tehniku naučio? Naime, od svoje 13. godine, ako ne i od 11. pravim palačinke. Osnovni razlog zašto sam krenuo da se bavim time, zato što moja mami je uvijek bilo teško da napravi dovoljno. Da bi ja mogao da se najedem, da sam ja morao sam. Jebika. Tako da... Ja bih rekao da često idete na promocije i da gledate kako ljudi prave koktele. Prosto da vas gleda. Jednostavno tako. To mi je posao. Sada vidimo malo kod mladog Majhalovića, brašna ima, koje ga koristimo. Da ne snimam ovo, opljačkat će ga neko kad vidi ovo. Da vidimo ovo, koje je ovo? Tip koji? Puder. Ovo je 500 ćemo uzeti. Puder. 500, bolje nego 400. Evo. Vidimo sad šta tu treba. Znači sipate ovako preciznu u teglu. Znači to za teglovanje. Inače tegla, dok se ne napravi masa kvalitetna. Nemoj samo da eksplodira. Neću ni ništa toliko. Evo, masa, boga mi i nije neka. Čuti, snima se. Nije neka masa, ali zato jačam da... Dajte. Sad. A ovo je bolje. Mnogo bolje. S obzirom da nemamo ništa, morat ćemo malo ove grumunjice ukinuti, dođi gledaj. Znači, malo ih ovako kašikom ukinite. To vam je to. Tisko najberiji. Samo umjesto ekstremno preživljavanje, ekstremno kuvanje. Ekstremno kuvanje. Kod mladog Majhalovića. Sad šta sad treba da radimo? S obzirom da smo stavili već 2 jajeta, treba nam samo brašna još u ovu masu. Znači, moramo brašna da roknemo što više. Znači, da napravimo tu masu brašna. Znači, treba bude hladna voda, a ne topla jede. Hladna voda. Evo, kolega, trenutak. Moja vam rekao doću do 9 tonu. Evo, da. Znači, brašno smo spremili. Vidimo kakva je masa. Malo je rijetka, boga. Rijetka. Da li je? Rijetka, boga. Zato ćemo koristiti malo, dodat ćemo još brašna. A ovog puta mlijeko, pošto smo se nešto... Na mlijeku smo se zamjerili. Znači, još mlijeka ide. To je ta masa. Da vidimo sad. To je ta gustina. To je ta gustina palačinki. To je to. Počeli smo. Znači, ne morate da radite ovo. Znači, dovoljno da imate dobar nož, da to samo ovako imamo ovdje ovu prvu i prva je uspjela. Mada u životu on se rijetko desi da vam prva uspije, ali meni prva uspije. Majki, jel prva tebi ikad? Nije ikad. Jel ti prva uspjela? Majki nas ne čuje. Majki. Ili nas kulira. Ovo će biti nagradno pitanje za gledalce ove emisije kulinarske. Da.
Da li vam je prva uspjela, tu je nagrada. Evo ga je menadžer mazanja, Đole. Naime, Đole je ekspert za mazanje. On što voli namazat, znači to niko ne voli. Maže u 16. On se na plaži šteli ovo ljeto. Znači, kad ti on leđa namaže, sve do guzova se spušta. Nema šanse da pocrniš. Odnosno da pocrveniš.